Ovaj skeč video nema nameru nikog da uvredi, pouka videa je najbitnija, a vi se pretplatite na kanal ako vam se svidi ovako nešto, pošto ovo nikada ranije nismo radili. Dobro jutro ljudi, još jedan dan kao milioner, znači neko mi već piše da vidimo šta, dobro, idemo u grad. Tako da, ajmo. Nisam da postavio ljudi ovaj sat, ajde mi to lijepo da stavimo ovako. Nešto mi se ne ide, skinuo sam ovaj kačket, nešto je jako toplo. Ne ide mi se u grad, malo ću se bučnem posle u bazen. U samom mom bazenu. Ja sam sve ovo zaradio, kao što možete da primetite. Jako velik bazen. Možda da kupim neku veću zlatnu kajlu, kao što vidite. Ovo nije mi dovoljno, ide mi samo do ovde. Moram da kupim i novi roli, ovo imam već nedelju dana. Ćao ljudi, ovdje je Kristijan, nisam imao noći s dedo prespavan, evo trenutno smo u gradu tu, nešto mi se zalepilo, ništa eto, odlučio sam ljudi danas da vam vlogam, malo sam se isprljao, spavao sam tu, nisu baš humani uslovi spavanja, kao što možete i sami da primetite, tu su bila neka drva, bili su otpušci, čak su bile i neke gliste. Malo sam iskreno žedan od kako sam se probudio, tako da ćemo ići sad u fontane. Ljudi me iskreno nešto čudno gledaju, ne znam šta im je toliko čudno, mislim ono, ali dobro. Inače, sve ove ležetke imam za sve devojke koje dolaze ovde. Sad dolazimo malo u bazen, znači sam taman je voda, znači malo sam zagrebao bio u vodu, sada je termalna voda. Idem sad malo na laptop da pogledam kako ide Bitcoin. Jo, Marija mi opet nešto piše, svaki dan mi piše da vidim šta želi. Vjerovatno samo me voli zbog mojih para, ne verujem šta je ovaj današnji svet. U redu ljudi, sada ćemo da vidimo šta mi je moj domar napravio. Uglavnom ljudi, trebao bi malo da se sunčam, devojke vole kada muškarci imaju dobar ten, tako da moram malo da se sunčam. Pola tri je, malo ću sada tradujem Bitcoin, tako da vidimo da li će zarada da poraste. Nemam ljudi gde drugo, pa ćemo malo sada do fontane otići, tako da eto, Pa su mi se isprljali karate. Popit ćemo malo i vode, mislim da je ovdje čista, ja mislim da jeste ljudi, trebalo bi me čisto. Dobra je, hladna je voda, u marketu je ljudi voda nekih 50-60 dinara što nam se ne isplati, trenutno, jedino što sam malo potvasio noge. Dobre, nije strašno, nisam se umio čak. Ovo je već dobro jutro. Dobro jutro ljudi svima, popio sam dovoljno vode, tako da mi je to sad sve okej. E sad što se para tiče, sad ću provjeriti koliko imam novca. Imamo 30 dinara, ja sam malo gladan, tako da vidjet ćemo kako se zove sa 30 dinara, šta bi mogli da uradimo. Ja mislim da možemo uzeti neku kiflu i nemam pojma, ili prece ili nešto. Nemam ljudi kod sebe telefon, znači ne mogu se svojima javiti, tako da jebi ga, vidjet ćemo. Ako neko možda pošiljku poslati, ako može poštom, tako nekako da im se javi. Evo sad sam vidio jednu dlaku, ovdje moram se da kažem domaru da promeni celu vodu iz bazena. A usput sam i doneo palmu u Srbiju, jer što da ne, to je pravi luksus. Halo Ana. Ne mogu da dođem, baš sam zauzet ovde u gradu, sam imam neka posla. Možda kasnije ako budem imao vremena, ići ćemo na kolač. Ne mogu ja ljudi drugima da se usklađujem, vreme je novac, a nemam vremena za druge ljude. Sad ću nešto ljudi ja vama da kažem. Od sad kad sam poslao milioner, svi žele sa mnom da se druže. A pre kad nisam se bavio ovim poslom, niko nije želeo sa mnom da se druži, sad svi žele. Jednostavno, ljudi te u životu izbjegavaju. Ako nisi srećan, ako nemaš para, a ako si srećan i imaš para, imaš svega, svi žele s tobom da se druže, jer svi žele samo pare i svima je to samo u interesu. Možda grešim, ali stvarno je tako, od kako sam milioner, svi se tako ponašaju prema meni. Pa svima vam da kažem, gde ste bili kad sam bio niko? Halo? Šefe, donećemo vam vašu omiljenu poslasticu. Važi, bit ću ja tu na ležećem dušeku.
Slažem se, sladoled uz dušek. Hvala lepo, ti se sad vrati na svoj posao. Ja ću ovdje još da uživam, hvala Bogu. Zvaću mog šofera, trebalo bi uskoro da krenemo u grad. Nešto treba da prezalogajem u luksuznom restoranu. Znači, vidite ljudi, to je voda za piće, evo. Ima dosta slavina, ekstra. Ovo kao da je pripremljeno za mene. Vruća voda čak. Next. Nemam sad neku flašicu. Da uzmem i za poneti, ali uglavnom to je to. Iću sad malo do pekare, kasnije moram na posao kod šefa. Ne znam da li u pekari ima nešto za tih 30 dinara koliko imamo. Imam novčanik, ali bukvalno je prazan. Jedino što mi je ostalo je 30 dinara. Idemo polako do pekare. A ova narukvica mi je od moji poklonili, to mi je uspomena kako se zove. Lep je detalj i sve to. Pocepala mi se juče majica kad sam se negde provlačio kroz neki zid ovako. I onda se pocepala, tako da jebi. E, halo šofer. Da, ja ću da vozim. Nema veze što nemam dozvolu. Ma, opušteno. Samo ti dovezi auto tamo u garažu. Evo, čekam te u dnevnom boravku, gledam televizor. Ajde, čao. Znači, ljudi, mogu da pustim baka prase Tokio. Ja, ovaj domar nije mi čak ni patike opru, ja ne verujem, stvarno. Ništa, ajde makar sad ćemo da upalimo baku prase to da gledamo. Mislim, ja ne gledam njegove klipove, ali dobra mi je njegova pesma. Kapiram da Burazer i ja pravimo bolje video od bake prase to sigurno. Ok, evo, na YouTube-u smo. Nešto ne radi internet. Koliko nemam internet, platio sam račun 10.000, šta je ovo? Marko, daj brzo, idi tamo do pošte, uplati mi internet. Znači, ne znam, nešto su mi isključili, ajde brzo da ti ne dam otkaz. Ne radi mi mrtvi TV, znači nemam internet. Moram sad brzo da idem da čekam vozača, nemam šta drugo da radim. Mogu da verujem da su mi ostavili ključ od A klase. Znači, ja ne verujem, šta je sa njima? Ovo je najgori auto koji su mogli da mi daju. Znači, evo što je toplo, nema klime, nema ništa. Pogledaj kako je ovo mali auto, nije uopšte širok, kako ovde da vozim. Znači, ne verujem. Ali ajde, idem u grad s ovim autom, ajde, nema veze. Nema veze, ljudi, to što ja vozim bez vozačke dozvole, idemo sad malo u kafić. Zapravo, možda je bolje da odemo do restorana nešto da prezalogajmo, tamo malo sam gladan. Sad smo došli tu, to je restoran, idemo nešto da prezalogajmo. Tako da, evo sad zaključujemo auto. Ostavio sam ga tu na sred puta i onako mi ta klasa ne znači ništa i da ga odnese pauk, nema veze. A kao što možete vidjeti, ovo što ja radim, to je stav milionera. Znači, sad idemo trenutno do tamo, idemo u jedan kafić, idemo nešto da pijemo i da jedemo, tako da, stigli smo na željenu lokaciju, zakupio sam ceo restoran samo za sebe. Sad, evo vidi, već prskaju vamo, da bi se ja lijepo raskladio, tako da, sad je vreme da se uživa. Mogu bi naručiti neki voćni kup, iskreno, mislim da je to sasvim redno. Ljudi, svakako što sam milioner i mogu sve sebi da priuštim, nemojte nikada da pušti cigare, tako da ja ću ovdje pomeću. Tu mi je tih 30 dinara, tako da sad ćemo ići u pekaru, evo nas. Dobar dan, ili imate za 30 dinara nešto? Nemate ništa. Pa ne snimam vas. Ovo je za 30 dinara neke, kako se zove, pereci ili tako nešto. A što ste se uplašili? Niko vas nije snimira. Može ovaj slani štap. Vidite kako sam ja nasmejan i to. Pa mi nismo, sad ti nam pohvala služenje. Hvala ti. A dobro, ja ću sesti ovdje. Uf. 30 dinara. Zahvaljujem. Ne znam da li će mi biti dovoljan ovaj unos proteina, ali ajde, ja već dugo treniram, tako da ajde da probamo šta je ovo, znači imamo sladoled i ako sretnete Stevana milionera na ulicu, znajte da mu je omiljena stvar sladoled. Uzeo sam jednu skupu narandžu od 700 dinara, tako da... Kako je loše, moramo da pljunim. Mislim se nikako ovo sranje, ja ću im zatvoriti lokal, već sutra. Naranđa nije bio dobar deo, ali ovo je okej. Nije loša, može bolje za ove pare.
vidim na računu da je sve ukupno 970 dinara. Gdje Darka je okrpila ovaj račun, ali na kartici ih imam bezbroj još. Znači evo ga. Znači ljudi, kasnije moram da idem na posao kod gazde, tako da morat ću gradski prevoz free, nekako da pitam da li žele, kako su gleda, da mi puste besplatno gradski prevoz. Kifla je. Dobra. Malo je suvo. Ne znam da li pitam za kako ovdje. Iznervirat će se žena. Ali udobno je ovdje. Kad bi mi dali ovdje ljudi da prespavam, to bi bilo odlično. Ja ne znam da će mi dati, iskreno. Unutra je klimatizovano, lepo napolje, mi je mnogo toplo. Znači ja sam se uznao noćas kad sam napolje spavao ljudi. Dobro mu je tekstura. Odlično, sviđa mi se kako izgleda. Jako dobro. Malo mi je hladno na noge, sad već bi to dosta. Dobro. Nema veze. Ja bih ovako neka druga pecija i to, ali aj, skroman sam ja, dečko. Nema veze. Srećan sam i za ovo. Treba biti srećan. Za male stvari. Nisam mogao sve da pojedem, ali vidjeli ste vjerovatno kako je ova žena bila neljubazna. Čim sam uzimao kiflu, rekla hvala, doviđenja, ono. A ja sam joj kupio celu picu. Vjerovatno bi bila kao, wow. Čekamo ljudi sad autobus. Znači, nemam više novca za autobus, tako da ćemo da pitamo da li smijemo besplatno da idemo autobusom za grad. Evo, stigli smo, tu smo ispred banke, idem da promenim 100 evra. Nadam se da će mi 100 evra biti dovoljno za današnji dan, malo da troškarim, tako da idem sad da promenim. Znači evo ljudi, podigao sam 100 dolara, znači sad idemo kući, malo sam podigao pare jer što da ne. Da ne bude sve na kartici, razumete, znači svaki milioner drži svoje pare na kartici, ali ajde. Ja ću malo da podignem da imam. Inače, jedna stvar koja niste znali je da imam dosta njiva, znači idemo da vidimo šta moji radnici na njivi rade. Ja ljudi, uglavnom idem peške do posla, a sad ćemo ići autobusom, tako da pitat ćemo vozača da li smijem besplatno da uđem. Izvinite, jel bi mogo da uđem u dve stanice samo? Nemam kartu, hvala, hvala. To je ljudi, ušli smo. Nije ljudi, dve stanice, znači na posla imam ljudi oko 7 stanica imam do posla, znači skoro skroz do kraja ostajemo, tako da eto, vidio da mi je malo pocepan majica i sve to, nemamo za majicu, tako da uspili smo ljudi da uđemo u autobus, hvala puno vozaču, skoro smo istekli ljudi, a vidite pritom je čarape kakve su jedne ga, vidite uglavnom, tu smo, vozimo se, lagano, samo lagano. Imamo još tih 7 stanica ekstra. Onda stižem do mog šefa. On je isto dobar čovjek, malo je on bahat, ali nema veze. Dobro je, bitno je da nisam stao ni na kakvo staklo i to. Imamo sada pešačim još jedno 2 km i stigli smo na posao konačno. Pešačimo još pravo, onda ćemo biti, kako se zove, na poslu. Beremo pasulj na njivi. Nadam se da neću zakasniti na posao kod šefa. Tako da preostajem mi da pešačim. To je to. Ljudi, znači na nešto sam stao i tačno ovdje posred noge, brate. Tačno ovdje je nešto ubolo. Sad me jako boli, brate. Ko me tero, brate. Znači ljudi, prodao sam papuče da bi mogao kupiti kifle ovih dana da jedem i sve to, prodao sam one FIFA papuče, treba ono kao fila, ali FIFA što sam kupio kod Kineza, pa sad me boli, brate, baš, ali stižemo polako, ima tu još da se pešači, ali stižemo uskoro na njivu. Moram da pitamo neko koliko je sati. Baš tu je, sačuvam. Izvinite, koliko ima sati? Nemam telefon kod sebe. Sati je 7.00. Hvala. Odlično. Uff, ovo nemam kod sebe telefon, pa ovo hoće da me zgazi. A ljudi koji imaju novca hoće da me zgaze odmah. Šta je rekao, 7.01? Dobro, dobro ljudi. 7 ujutro je, tako da u 8 nam kreće posao. Ne znam ljudi, mislim ja sam srećan, uživam u malim stvarima. Ali eto, recimo nemam nešto ni prijatelje, a nemam ni devojku, nadam se da ću vremenom naći. Tako da, ajde nastavimo da pešačimo polako. Joj. Evo ga ljudi, znači konačno sam stigao kod mog šefa ovdje. Ovdje se odvija ta magija na mom radnom mestu. Imamo, kako se zove, da beremo pasulj, beremo razna sranja.
nema gazde, hvala Bogu. Kao što možete vidjeti, stigli smo. Evo, kao što možete vidjeti, ovo je sve moje. Znači sve ovdje što možete vidjeti, to je sve moje. Znači sve, svo ovo lišće. Kao što vidite, ovo je moje. Znači, moramo da nađemo mog farmera, gde je on? Žiki, jalo! O, zdravo, zdravo gazda, radim. Evo, baš radim, kako se zove. Naporno, već tu sam već neko vreme. Žiki, nemoj da hvataš krivine na poslu. Ne hvatam krivine, gazda, ja radim, a i ovdje je sve ravnica, tako da... Ja idem da ispijem jedan koktel, a ti nastavlji da skupljaš ovaj pasulj. Napravit ću, gazda, ja tebi koktel jedan od pasulja, nego kad je meni plata, to me zanima. Ma polako za plaćanje, kasnije. A dobro, mislim, kad bi mogao platiti, ako možda mi kažeš. Pa samo su ti pare u glavi, čuti tu i radi. Dobro, mislim, ja želim da jedem, treba mi cash, eto, samo za toliko. Žiki, zaradio si jedan pun ceo dolar. I koliko je tih jedan dolar, ne razumem se baš u te valute. Pa to ti je nekih 100 dinara dovoljno za koju kiflu. Evo, ostavim ti ovdje dnevnicu, Žiki, pa se vidimo. O, pa dobro, otišao gazda, dosta je ovo meni, mislim, ja sam skroman dečko, a što se gazde tiče, malo je bahat i sve to, znači, džabe njemu sve pare, kad nema srca on, nema jednostavno srca. To je sve što imam da vam kažem. Radnika i direktora uvijek treba isto gledati. Budi dobar čovjek. I baci subscribe.